Prolećno vreme početkom februara omogućilo je malu građevinsku sezonu što je iskorišćeno za betoniranje trotoara i pešačkih staza. Radove koji se odvijaju u Barandi obišli su predsednik opštine dr. Zoran Tasić, njegov pomoćnik Nebojša Kovačević i predstavnici mesne zajednice Baranda Momčilo Vujčin i Milovan Knežević. Projektom je planirano betoniranje preko 500 kvadratnih metara trotoara u Barandi, kao i centralne pešačke staze i parking prostora u neposrednoj blizini crkve, a predsednik opštine je apelovao na građane da svojim sugestijama i predlozima aktivno učestvuju u realizaciji projekata. Pa ono što smo radili svih ovih godina unazad, nastavljamo i dalje, koristimo ovo lepo vreme da bi mogli da završimo projekat betoniranja svih pešačkih staza u sva četiri naseljena mesta. Konkretno nalazimo se u Barandi, zajedno sa predstavnicima Saveta mesne zajednice. Pored realizacije ovog projekta, kad govorimo o betoniranju pešačkih staza, biće realizovan još jedan projekat, to je izgradnja parking prostora u samom jezgru naseljenog mesta Baranda, koji će se nalazi u neposrednoj blizini crkve. Ovaj projekat je realizovan isključivo na zahtev članova Saveta mesne zajednice i građana sa kojima smo razgovarali ovih dana, tako da apelujem i ovom prilikom da građani svojim sugestijama, predlozima aktivno učestvuju u radu realizacije novca opštinskog budžeta i da na taj način svi zajedno učinimo da Baranda, ne samo Baranda, nego da je kompletna opština opet izgleda mnogo lepše i bolje. Predsednik Saveta mesne zajednice Baranda, Momčilo Vujčin, izrazio je zadovoljstvo aktuelnim radovima, zbog čega će građani Barande imati višestruku korist. Sve staze betoniramo kroz celo naseljeno mesto. Sad smo po obodnom delu sela, znači na kraju sela. Imamo još negde oko 300 kvadrata da uradimo, tako da bi cela Baranda bila izbetonirana sa sve rasvete bile izbetonirane kompletno u selu. Pa građani su jako zadovoljni i rekli su da je ova akcija koju smo mi ispred Saveta mesne zajednice i ispred Skupštine opštine Opovo sprovodimo, oni su zadovoljni i sve nam pohvale daju. A super je, super, stvarno. Pa kako da neće? Što mora da gazimo u blatu kad ne mora? Evo i kiša pada, biće blata kad je asfalt, beton, super. Odlično, te staze, da. Nećemo da preskačemo jarkove više. Pa stvarno, baš je dobro, odlično. Radovi se finansiraju iz budžeta opštine Opovo, a sprovode ih mesne zajednice. Pored Barande, betoniranje trotoara i pešačkih staza radiće se u svim mestima naše opštine.